Samo malo, obje ste mi isti čas govorile. Ovako, Laura, ti si, ma otkud da znate to, ti si pitala je li prošla? Je, prošla je kasnije od očekivanog, jer je čučeš. Što si ti, Sanja, rekla? Tehničko, da bilo tehnološko. Dosta ovih termina nekih. Bilo je, a frajer je udaljen, leži, maše glavom lijevo, desno, trlja oči, ne pazi on da se njega prevodi da treba govoriti neprirodno, razgovjetno i te stvari, tako da neke stvari se i uspiju pokriti, neke ne, onako. Jo. Nije problem kad čovjek dozira informacije, ali barem razgovjetno, ako njega baš nije ni to bilo. Da, ok, valjda. Uspjeli smo najbitnije, ja mislim. Da. Ok, idem zvati ovoga u 6 da vidim di je. Može. Čujemo. Evo, ja ću se mutati kod tebe, Sanja. Bok. Sanjić, daš, molim. Znaš koji je problem sa YouTube-om? Ne. Ovo što kasni malo zvuk za slikom. Nema veze, ti šalješ, ti šeraj, oni tako nek ne budu kužili, ne budu slušali, mislim, ja im ne moram pomoći, ali barem će, skužit će, mislim, uspjet će povezat, znaš, tako da nema, tako da nema problema s tim, bitno im je da vide, znaš, ili inače ne vide niš, ovak će bar vidjeti 20 sekunde zakašnjenja. Da, mislim, trebali bi se dva uređaja spajati, ali ok. Da, ali nemaju, znaš, što ti ona, mislim. Mislim, možda i može, a možda im se ne da, znaš, ono, spojit se, ne znam, s laptopa i s mobitela. Znaš, dobro. Ok. Samo. Dobro. Čekaj malo. Jesi tu? Mm-hmm. Ja vidiš, ja kad share konta. Aha, only daš mi momenta prava tu na tabletu, please. Šta, nisam? Ne, samo na laptopu se mi dala, tu je knica. Ne mogu još. Evo, I have been assigned, dobro. Evo, recimo, ja sad skinem screen. Start broadcast i sad ćeš vidjeti za 3 sekunde. Evo ga. Evo. I sad ja ovo maknem. Yeah. I evo, vidiš. Kužiš, mislim, sve radi, evo, moja igrica. Mislim, kužiš, ono, nije mi jasno zakaj neće, znaš, zakaj neće raditi. Čekaj. Mislim, meni radi, evo, budem se sad maknula, stop sharing. Naš,
Tako da, jedino što mi pada na pamet iskreno je da je možda tehnologija malo bila starija pa nije mogla podnijeti, znaš, ovaj, ili no. procesor ili memorija. Mislim, i mobiteli su tehnologija. Znaš. Tako da... To mi je jedino ovak, znaš, kaj mi padne na pamet, u stvari. Drugo nemam pojma kaj bi moglo biti. A dobro. On se... Ne to krenu. Ovo je Daniel, dobro. Kojeg trenutno... Kojeg trenutno nema. Znam, je zvala prije koju minutu, odbio mi je poziv. A, vjerojatno će ti odbiti opet. Wanna bet? Veselim se to, ne. Ja ne. Sarkastična sam bila sam. Mm-hmm. Ne vidim ti lice, pa samo nagađam. Kristina, si tu? Da, da, tu sam. Ah, dobro, dobro, zapričam s nekim, ono. Ajoj. Sorry, sorry, da. Ma ništa, ništa, kak si? Dobro, dobro, ti? A, umorna, ovo iskreno. Umorno ko pas. Ne, moderiram svaki dan po 3 komada. I dobro, danas su 2, trebala su biti 3, sutra su, ne znam, 3, ja mislim da su, nemam pojma, i u ponedjeljak su 3, i opet 3, i fokus, ne mogu. Iskreno odlazim, znaš, i u stvari utorak bi mi trebao biti zadnji dan, onda smo se ovako nagurali, znaš, da stignemo sve odraditi, i onda onak, umrno, ali okej, gle. Da. Vidi, sad su vjerojatno Njemci, u čudu, što ja sad tu pričam na hrvatski s tobom, morat ću, jer sam rekla da ova poziva ispitanika, ne, sad ću morati objasniti da sam tebi malo radila društvo. Ma, dobro, oni me dobro poznaju, tako dobro. Da, ovaj, znaš i sama, već si ovaj, surađivala s njima prije na dva projekta, tako da znaš ovaj, kak to ide. Imaš gužvu ti? Idući tjedan čak da, 4 dana za redom, 2 različite teme, baš će biti veselo, već sam počela i sa pripremama. Ovaj tjedan ste mi vi i još neke interne ovjere, to su ovi sudski prijevodi i tako, ali dobro je. Ajde, neka, ja 6 kažem, je bolje krenuo od 5. ajde, pa da, prekljeta, to će sad, vjerojatno će se i to izokrenuti, znaš kako su se ljudi čuvali, pa sad se malo otvara i to. Da. Iskreno, sad se ima novaca. Koliko god to zvučalo možda absurdno ili čudno, kao kreslo, ali kreslo su se plaće, manje se ulagalo, znači akumuliralo se i treba će to sad negdje znaš, potrošiti, kaj je. Je, točno. Ajde. Dobro, neću te više smetat, samo sam te htjela čuti, jel te tu nisam stigla čuti prije. Znam, okej. Okay. U stopu, može? Može. Bog. I čestitam na odlasku. Čestitam, hvala. Brzo će taj utorak. Sjetit ću se tog sigurno. Vjerujem. Prevodila žena u prostituciji.
Meni se to zanimljiva sviđa. Je tema. Jako, je jesu to neke grupe ili je to neki simpozij, kongres? To je nešto što bi trebalo biti konferencija, trače doduše samo 2 sata i neke francuske i švedske predavačice će se spojiti online. I o toj temi govoriti, jedna je knjigu napisala, druga je novinarka koja istražuje tu temu i tako, ono, super je. Ja knjigu već kupila, zanimljivo. Evo danas na Amazonu. Super, da. Zanimljivo mi zvuči, ali je ona, meni, kad ti rekla ono švedska, odmah sam imala vrlo onako prljave asocijacije. Priznajemo baš, da, ali da, dobro, bit ću pristojna do sad. Odlično, super je. E, tako. Dobro, pa, draga, hvala tu ti. Tu terminologiju, čujemo se bio. Da, čujemo ajde. Se, može. Pozdrav. Pozdrav, Bokić, bak. Bok. Mislim da imamo problema. Tehničkih? Mhm. Šta, ne može se spojiti? Hoćeš me nazvat? Hello? Hoćeš me nazvat? Može. Ajde.
Kristina me... Jesi, možeš javiti, please? Evo me. Ej, čuješ me, je li tako? Da. Ništa, gospodin nas je onako otkantao.